Već smo odradili jedan dobar posao, prošlo nekih 10 dana, ušli smo u dobar ritam, akcenat je nekoj kondiciji spremni, tako da na tome najviše radimo. Uslovi su super, momci dobro reaguju na zahteve, tako da je sve super. Ja bi uskoro trebalo da krenem u fulu, sad radim jedan deo treninga i koleno je dosta bolje. Treba da odradim još neke stvari što se toga i onda ću krenuti najnormalnije da trenam s ekipom.